Veoma sam zadovoljan da danas Unija poslodavaca ima sastanak svoje predsedništvo ovde u Pirotu u prostorima ugovorne okružne privredne komore. Neke od tema će biti i saradnja ugovorne okružne privredne komore Pirot sa Unijom poslodavaca. Ima i drugih tema, nešto oko slobodnih zona, socijalno-ekonomskog saveta i tako dalje. Tako da je to na neki način za nas veoma značajno, ili ćemo napraviti saradnju sa najvećim udruženjem poslodavaca u Srbiji. Pa može da donese i verovatno i nove investicije, a i s druge strane mnoge kompanije koje rade kod nas moći će da se bliže povežu sa drugima iz Srbije i da razmene normalno iskustva i urade neki biznis.